šta je rota, cover burst ili? Da, cover burst. Sedam. Ovo je neklik most, znaš. Još je skorio, no, tupo skorio. Bože, pa ovo radi divno. Jer ima vendinga i na svetlim i na tamnim bojama. Dva bolja moda od ovoga. Ja obožavam utek u glavu kada kreće. Ne? Oni rade velike stvari i rade se rade kamionske. Pa žele sve da imati jedan stroj za sve. Ne da. Da ne stavljamo stopu i držat ću ga rukom.